Htjeli se dođe ovo brdo? Ma bre, dugačko ono. Ti ne znaš gdje je iz okali Glatićko kako. Ja sam bio tu sad tako. Koja ti bilo ruke? A ova bre po čuguličku se tako. Što? Što ovo očeo. Što ti daš? Da, dobro. Sada radi, već. Ne možete tešća, možete gledati. Možete. Je. Nešto sam u poslednje vreme za te ženske, ne znam. I neću i... Šta si ti od te ženske, kaži ti? Znaš ti da sam... Ja sam, serilan i ja sam... Slušaj, ja sam ovo žiti somu. Ovako sam urodio. Što mi kažeš sad to? I što života sam ovako nabio. Nemoj kad te molim te policajci, ti policajci. Grzem, ne. Ovako. Ovako. Pa ću neki čuj tako da zaklavim. Pa ću tako neki čuj. Ja ti ne plaćam u pištolje, samo ti kažem, ja nisam provjerio. Evo, frak, što ne kažeš, ne? Mislim ga podmazao do naš nešto. Što ti vidio? Ja se pištolji ne plaćim, ja sam, kad uradim nešto vaše, ja se plaćam, ja ovo isto nisam. Ja ću plaćim po neki put. Dobro, sigurno. I čovjek, plomba, jebeli ga niče, te mi stavili neki gline. Pa je kod niče kutnje, ko on čovjek radi to, valjio. Ma, sipim ti jedno kao. Da, lijepo sam ti. Si popio? Da, evo me te bavaš. Ja sam ovo neko njega da mi je ovo, preko dođem kuda popijemo, bolje da mi ti ne naplatiš nego da mi on ne naplati. Jer već se znamo... Sipim ti. Jer već se znamo... Ti, dobro sam te. Ja za malo ne znam, da mi je živo. Da ti kažem s tim boš. Ali volim tako sa čovjeka da stagnem, da popričam, da ovo znam. Što ti breš? Ako imaš pare, daj. Dvaj malo. Čekaj, dođem. Ti se njego ne baš. Hoće me založiti ovdje. Ne griš što sam uđe. Već u materiju, kako ti duga? Ne može kako radiš. Ja sam tebi pare dola, to stoji kak ti to je. Gdje ti pare? Što, kad se to? Aj gaži. Ma da se čovjek... Znaš, ti bre kad sam ja ovarao bre, ti si bre, još bre zakivao ove stari po gasto bre čovječe, znaš ti? Zakivao se stari po gasto. Čovjek me kaktu za te ne kalani. Će da... One bre njive gore. Tu sam ti preko ja, evo tu kako ti... Ti mi jedan. Neću čovječe, ne da razgovaram bre tako čovjeka, ja sam po mnogome. Ja čovjeka da govorim da razgovaram, jer radim posao. Nemoj molim te. Nemoj. Ja tu... Ali ima tu, ali ima. Ne volim ja te radim. Radi, ali ima tu, ali ima. Ali ima. Ali to. Ja odlučim, ne znam, to mi trebalo da bila mene. Aj, koji trebalo da to. 550, 65, još 100 minuta. Još 100. Jesi nisi ti? Nisam ja, Nisi ja. Oči ti znaja ti imaš poganu ruku. Daj ti još 100, pa sutra dođem ti došli posao.
Pečali meni sve da Jeste se ti ne bili sud, ja govorim kod nas u posu. I to ti je to. I da sutra završimo to. Sutra idemo, nemoj više da mi Palavić sutra u 6 i 15. Ovo nemam više. Nemam. Ne, ja moram idem. Služi. Sutra ćemo se dogovoriti. Da, moram se 15 ako tebe. Nemoj staći. Da. Nemoj sredi u 6 i 15. Da vidim prakti, ja to. Dobro, ti podmiri to tamo, vidi, sredi. Dobro, ajde. Ajde, noći. Dobro. Ti nije stava. Nije me ništa ovdje da nemoj. Idemo to onda, ja ću. Ajde. Nije ben. Čeženje plame zarezuje plajvas da ti čitko piše i buboljak u starabu bez sunce uzdiše. Staklići su sitni, a zovu i srča zbog te pijem vino i zemljanog vrča.